Ćao ljudi, moje ime je Vasilije, dobrodošli u novi na mom kanalu. Danas ćemo raditi Q&A, to je pitanje i odgovore. Pa ajde da počnemo. Tu su pitanja na ovom velikom papiru. Imamo 5 pitanja, pa tako ajmo da odgovorimo. Sweet Cookie pita imaš li brata ili sestru, pozme. Pozdrav za Sweet Cookie i imam brata starijeg 4 godine. Onda Katarina pita imaš li kućnog ljubimca, pozme. Veliki pozdrav za Katarinu i imam 4 psa, 3 psa i 4 mačke. Jasna Krstić pita da li dolaziš u Mojkovac i kada? Dolazim u Mojkovac 5. ili 4. decembra, ne znam, nisam siguran kod moje ujne. Eto, da ti kažem. Onda, Stefan Marković pita da li više voliš mačke ili pse? Volim mačke više. Samo ovo će biti jedan možda kraći klip jer ovdje ne mogu sad, bojim se ovdje neko ne dođe da mi zeza jer ovo je ispred škole i ovdje. Stefan Marković pita šta više voliš dobro. Mirjana Krivokapić pita hoćeš li snimati Stranded 2 pozme? Ovako da ti govori Mirjana. Pozdrav veliki za Mirjanu Krivokapić. I neću snimati nijednu igricu na kanalu, samo ću snimati vlogove, možda se jednom desi da snimim neku igricu novu koja bude izašla ili nešto tako. I eto Mirjana, to je odgovor na tvoje pitanje. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidio, ako još ne stavite like, šerujte, subscribeujte, evo tu je moja škola. I veliki pozdrav za sve ove koji su mi pisali pitanja. Znači evo pogledajte, ja sam tu nešto stavio, ovdje sam tačno stavio bio telefon, tu mi je bajs, došao sam s bajsom, tako da ljudi, čao!